Vreme je za novo izdanje emisije Karte na sto. Moje ime je Kristina Didanović i spremite se za iskren razgovor, pun smeha. Ona ima neponovljivu energiju i mislim da je dovoljno samo da kažem mama Džehva. Je li dovoljno? Da, tako, baš tako, da. Kako si, Goco? Dobro ste, hvala na pitanju. Super. Dugo se nismo družile. Pa nismo, da, stalno smo u nekom procepu sa vremenom, stalno neke kombinacije imam. Ali smo uspele da se... Da, ukrali ste me malo. Ti stalno radiš, nema vremena za odmor. Kad planiraš da otputuješ malo do... Pa da ti kažem, isto planiram, da. 6. marta sin nas je častio mene i supruga jednom avionskom kartom, tako da idemo 10 dana malo da ih obiđemo, da vidimo kako, gde su se smestili i bit će lepo. Jel će to biti odmor ili će morati baka malo da... Pa dobro, baka će biti samo malo oko unukice, inače snajka stvarno vredna, sposobna, što bi ja rekla, tako da oko toga ništa neću ja, ona sve, ona može sama, takva je ona. A ja ću samo sa unukicom malo i sa sinom da provedem vreme. Koliko ti nedostaju? Jako puno, jako puno. Znate i sami da smo strašno mi kao porodica vezani. Iznenada je došao taj poziv, probali su, otišli su, rekla sam ja, dali smo im što bi rekla Blagoslov, treba da proba i da vide sve, uvek imaju gde da se vrate, tako da super. Dobro, kaži mi, jel si spremna za moju današnju igru? Pa dobro, aj vidjet ćemo, da. Ti si koji uvek iskreno, tako da verujem da ćeš biti iskrena i u ovoj igri. Ja kroz život se malo igram, pa ove karte me podsjećaju na nego da si bila dete. Aha, ajde, možeš slobodno izvoli da jednu kartu, a? Kartu koju god ajmo želiš. Crvenu na radost. Ajde. Ti, pročitaj ćeš ja da ti čitam. Ćeš ja? Aj ti, pošto naočar mi trebala, ajde. Šta ti zameraju Sava i Teodora? Šta mi zameraju? Pa evo, zameraju mi, na primjer, ovo sada. Upravo ovo! Nemoj da ideš nigde, nemoj da daješ intervjue. Šta će ti to, ne treba, ti sedi kući i tako. A šta ti njima kažeš? Pa evo, na primjer, ti si ljubazna, da, ti si ljubazna. Eto, znam da ti je to vid da zarade. Meni malo ćeš da uzmeš, meni malo, a tebi puno znači, tako da, to je to. Hvala ti. A kaži mi, šta ti zameraš Savi i Teodori? Pa Savi, da ti kažem iskreno, ništa ne zameram. Sad će da mi ubiješ. Dobro. Sava je stvarno statičan i sve on lepo razmisli šta treba da uradi. A Teodora, pa šta znam, možda malo o Teodori i njena malo brzopletost. To malo, uvek ja spuštam loptu, ona je malo, ali na mene, kad sam ja bila mlada, tako da... Razumeš je. Razumem je, da. Dobro, možemo dalje. Ti izaberi, a ja ću da ti pročitam. Ajde. Kaže, mišljenje o Gastuzu i Anđeli. Kako bez realitija? Da vidimo šta ti imaš da kažeš o njima. Pa, teška priča. Anđelu znam iz realitija, puno godina i lepa devojka na oko prvo gledano, ali ima neke poteze koje vuče koje mi se ne sviđaju. Ne sviđa mi se ta njena sada, što bi ja rekla, bahatost, svađalački. I kad ne treba ona se svađa i to njega nervira. A zašto to ona radi? Šta misliš? Da bi povukla pažnju ili tako je? Pa ne verujem. Ona jednostavno, to je ona. Što bi ja rekla, kad proradi Helga u njoj, onda ne daj Bože i to jednostavno, ja mislim da ona ima te dve osobe u sebi. I Anđelu i Helgu. I samo je potrebno malo da se nešto eskalira i da neko na nju baci prljavu mrlju i da je podsjeti za prošlost, ona eksplodira u momentu i ne može da se kontroliše. Dok Gastus je ovako šaljiv i, mislim, ne sviđa mi se neki njegovi potezi. Da se razumemo, van realitija, ne u realitiju, ali vidjet ćemo na kraju šta će biti. Kako su ti oni generalno par? Pa nisu jedno za drugo. Realno gledano nisu, totalno odvratili, ali nekad se suprotnosti privlače, pa bude to i dobro. Tako da vreme, ja tu uvek kažem, vreme pokaže svoje. Šta misliš da će one uspeti napolju ili? Pa teško da će uspeti. Toliko treba bude jaka ljubav, a ne deluje mi za sada to toliko jako da bi on popustio ili ona popustila. A drugo, da budemo iskreni, vuče neke traume iz prošle sezone i tako da vidit ću. Kako ti se ona bolje pokazala, u prošloj sezoni ili u ovoj sada? Po prošloj je bilo katastrofa. Da budemo realni, da je moja čerka, ja bi poludela. Mislim, s obzirom da su i njeni roditelji porodični ljudi, jedni obični ljudi, normalni, što bi ja rekla, ona sve, ali normalna bila nije. Ali vidjet ćemo. Vreme će pokazati. Možemo dalje, Goco? Možemo.
Ajdemo sad malo ovu naranđastu. Ajde. Kaže, da li je istina da se Teodora udaje? E pa nije istina. Mi smo pročitali, Jeste, da, pitali su me neki sada baš, zvali su novinari. Ne znam odakle ta informacija. Jednog dana će sigurno, ali sada ove godine ne verujem. Jer si ti ona majka koja malo po malo ćerki kaže kako je vreme da se uozbilji i da pravi porodicu, ili misliš da je sad više moment za karijeru? Pa znaš kako, s obzirom da poslom kojim se bavi, mislim da i ona sama misli da još nije vreme za udaju, za rađanje, jer ona je stvarno jedna porodična i ona se da u svakom delu šta god da radi, ona se da 100%. Tako da mislim da još nije vreme za nju. Jel misliš da će ona zapostaviti karijeru malo zbog porodice? Da, 100%. Ona će se onda predati mužu, kući, kuvanju, spremanju, detetu. Takva je, ona je jednostavno takva. Jel misliš da tako i treba da postupi? Pa tako i, pa ja mislim da tako i treba, ali ja sam rekla, ja sam uvek tu za nju, šta god, kako god ona odluči. I da, kažem ja, iskoristi me dok još mogu da ti pomognem oko deteta. Ne bi se ljutila kad bi mi sad rekla da želi bebu, ja sam uvijek tu s njom. Je li misliš da je teže u današnje vreme da žene budu domaćice? Pa da ti kažem iskreno, sve zavisi opet od čoveka do čoveka, od žene do žene. Koliko, evo, na primjer, gledam za moju dadu. Znači, ona se predala 100% i mužu i porodici i svojim poslom kojim radi. Ali, da kažemo, njen posao je donekle takav da ona i može. Evo, oni su sad preselili i njen posao ne trpi, ona i taj posao ponela sa sobom. Ne trpi i Sava je tu s nju, 100%. Znači, to je isto bitno da izabereš partnera pravo koji će biti 100% uz tebe i da ti pomogne u svemu tome. Nije lako danas i roditi bebu, i podići bebu, i ustajati, i preseliti se. Sve to kuvati, spremati, stvarno nije lako, ni vam je lako. Kome je teže palo ta selidba? Savi ili... Pa ne znam šta bi ti rekla, zato što jedan i drugi su porodični i vezani su. I ona je vezana za svoju porodicu i Sava je vezan za nas, našu porodicu, za Savu, za mene i za Teodoru. Teško je bilo, ali to je neki novi izazov i ja sam rekla slobodno, nek proba, nek vidi, možda će se pokajati, ako ne ode. Tako da vidim da im je lepo i mi smo srećni. Teško nam je, kako bi ti rekla, trenutak, evo sad kad je došao pa ga treba da krene, a onda ta prva 48 sata, mnogo nam je teško. Ali onda kad ga vidimo posle na Viberu, javi se, priča. Jeste po ceo dan na videu? Pa svaki dan smo, da. Svaki dan. Izađe na igralište sa Dorotejom i onda nas zove, popričamo malo i tako. I onda nam je malo lakše. I lakše, znaš kako, kad razmišljam da su oni srećni. To mi je bitno. Tako da, to je to. Dobro, možemo dalje. Ajde, ovo zelenu malo. Ove hladne dane. Malo zadruga, malo privatan život. Da li podržavaš Zlatu Petrović? Mnogo se pisalo o tome. Pa da ti kažem iskreno, ona me nešto malo podsjeća na mene. I ja sam sad navijala da ona, kad su rekli ulazim, neko ulazi, ja sam bila ubeđena da ona ulazi. Stvarno? I volala bi da je vidim u tom formatu, da vidimo šta će ona da uradi. Vidim da je ona vezana za svoje dete, kao što sam ja bila za moju Teodoru. I podržavam ju u svakom slučaju. I volila bi da je vidim unutra. A šta kažeš za postupke malog Peje i Ene? Pa znaš kako, sve je to mnogo drugačije. Njemu je to prvi put, nežniji, vidim da je bila Zlata uvek tu za njega. Mažen, pažen, isto uporedila sam se, sa kao moju Teodoru. Ona je ipak iskusnija, ratoborna, jezik ima, hvala Bogu. I teško je gledati on onako. Ali dobro se on bori, da ti kažem iskreno. Koprca se, on nije baš on tako mekušac. Znači, stvarno ništa mi je... Jezda su i mene pljuvali, ponižavali, ali bile tu i... Plaća uz nju, da. Važno da sam ja bila tu pored nje, ma sad gazite, pljujte, radite šta hoćete, ali i njoj i meni je bilo mnogo lakše. A da nisam ušla, ne znam, stvarno, ne bi preživjela. Ali eto, život nam se okrenuo skroz tumbe i haos, što bi ja rekla, za 360 stepeni. Nisam ni sanjala da ću da ja uđem unutra i da će tako to da se završi. Ali na kraju se lepo završi. Šta ti, da kažem, u tom momentu, to je samo sad, kad vratiš vreme, šta ti fali iz tog perioda? Koliko sad tvoj život promenio? Rekla si na bolje, ali da li ti smeta ta, da kažem, neka i popularnost i to što stalo pišu i pričaju o vama i istine i neistine? Znaš kako, ja sam jaka žena, da ti kažem iskreno.
I jedna žena koja je prošla sve i svašta u životu, teške trenutke i život me uči da moram da se borim. To je cena neke popularnosti koju ona mora da plati i koju mi moramo da platimo kao porodica, ali to je posao koji je ona izabrala i mi stojimo uz nju i moramo da trpimo i kritike. Da li bi Teodora ikada opet ušla u reality? Ne, nikada. Nikada, ni po tačkom raznom ne bi ušla. Ali tada je to tako bilo. Nije imala drugu, mislim, soluciju. Ona je to tako mislila da je tako bolje. Izašla iz... Trebala je reklama, ona je mislila to tako i to na nagovor Gastosa. Stvarno? Da, da. Oni su bili u nekom društvu, tada je trebalo, valjda on je dobio ponudu za... On nije hteo da uđe i onda kaže, eto imam ti kombinaciju, ako hoćeš mogu da te preporučim da uđeš. I tako je to bilo. Stvarno, to nisam znala, eto. Dobro, možemo dalje. Ajmo sad malo plave. Ajde. Kaže, osoba kojoj duguješ izvinjenje. Jel postoji takva osoba? Pa ne bih rekla da ti kažem iskreno. Ja svaki potez koji uradim u životu dobro promislim. Mnogo mogu dosta da istrpim i da podnesem. I kad me neko ujede za srce, ali mnogo toga treba da prođe i mnogo toga treba da ti ja oprostim, da bi na kraju rekla da je kraj. Ali kad kažem da je kraj, onda je stvarno tu kraj i sam poželim ti srećan put, ali nikad više da se ne sretnemo. Je li bilo takvih momenta? Bilo je, jako puno. Da, dosta. A ko tebi duguje izvinjenje? Pa sad ne bih rekla ko treba, on zna da treba. On treba, da, zna, ali ja ne očekujem ni za uzvrat ni to izvinjenje. Ništa mi ne znači sada, posle toliko godina. Samo želim srećan put, svako na svoj strani. Dobro, idemo dalje. Još jedna plava, kaže, kome je trenutno najteže u realitiju? Pa teške priče unutra malo ima, da ti kažem iskreno. Evo sad, na primjer, ja drugačije gledam i nekako sam slaba na matoru. Sad, da li je to dobro ili nije dobro, s obzirom da znam i tu njenu životnu priču, na primjer, sad mi je žao njenog trenutka. Mislim da će tek sada ona da bude nagažena i da će preživeti jedan pakao gori nego prošle godine. A za razliku drugu priču ne znaju šta je ona toj devojci pomogla i koliko je pomogla. Jer devojka sa 20 godina kad ostane trudna i ne zna gde će, onda uvijek je matora utočište. Kad izađu bez 0 dinara, što bi ja rekla, pa ona njih na silu ne tera da one budu sa njom. One se zakače za nju i znam da kod matare pod njenim krovom ništa ne može da fali toj osobi u svakom pogledu. I psihički, i fizički, i finansijski, sve to ona pruži. Misliš da ona pravi prijatelj i pravi drug? Pa znaš kako, loše procenjuje ljude. Ona se žrtvuje i daje i veruje tim osobama kad joj se nađu na putu i traže kod nje utočište, ali mislim da na kraju sve povrede. I ovdje će biti jako, jako povređeni. Mislim da čeka jedan veliki pakao i žao mi je, ali i mislim da čeka da i otac joj je teško bolestan. Daj Bože da se izvuče, ali teško. Pa šta ti misliš, šta nju može promeniti i kada ona može shvatiti? Ne može. Ja sam, na primjer, pokušavala 2-3 puta da se čujemo i da je neki savjet, ali ne vredi. Znači, jednostavno... Stojeglava, tako. Jednostavno, ona je to. Taka je matora i nema tu pomaka. Sve ona to obeća i rekla sam je... Zna i svoje greške, ali ih ne... Zna svoje greške i ponovo uradi. Znači, tu više ne vredi ništa govoriti. Pusti vreme, neka nosi... To je ona. Dok ona sama ne... Ipak ona sama, najviše ona na njena leđa iznese to. Po njoj, niko drugi ne strada u toj priči. Ona strada najviše. Tako da, eto, gledat ćemo, vidjet ćemo tu priču. Šta nikada nećeš oprostiti Anđelu? Ma da ti kažem iskreno, tu je završena priča, ne želim, majke mi. Prošla sezona je sve rekla, sam sebi je pokazao ko je, šta je i kakav je. Znaš šta, ja uvijek to kažem, ne padne sneg da pokrije breg, nego da svaka zverka pokaže svoj trag. On je pokazao definitivno i narodu i svima je pokazao ko je i šta je. Eto, sretan u put, pa gde god bio. Dobro, na tu priču stavljamo tačku, idemo dalje. Kaže, sa kim nikada ne bi popila kafu iz realitija? Pa znaš kako? Ti si nekako tamo uđeš, vidiš, izađeš, a onda čuješ drugu priču i... Pa ne, da ti kažem,
nije mi se desilo do sada da je neko, ni da tamo, ja jeste kritikujem ih, naribam ih ja dobro. Ali tebe svi gotive nekako i shvate to dobro namerno. Da, to me svi gotive me, izvini, ali mislim s Đedovićem da nikad ne bi popila tu kafu. Da bi njega tako žestoko nagazila, ali vreme pokaže, ne trebam ja da ga gazim, vreme ga gazi i sudbina ga gazi. Dobro, idemo dalje. Najneurednija osoba u realitiju? Pa teško to da ti kažem ko je najneurednija, oni su svi neuredni ove godine, je katastrofa. Ti misliš da ove godine ne može gore i onda dođe još gore? Tako, svake godine, ja mislim, nikad gora generacija, a desi se da sledeće godine bude još gora. Znači, ove do sada nije bilo ovako. Sad, a vidjet ćemo, ne daj Bože ako bude... Nemaš nikog specijalno koga bi izdvojila? Pa nema specijalno, strašno su aljkavi, neuredni. Više su uredniji muškarci, da ti kažem iskreno, nego žene. Uvek svi kažu. Da. Uvek su tu da se potrude i da počiste i da oribaju kupatilo i kuhinju, dok žena nijedna neće da se uhvati. Ali šta da radiš, što ti je to? To su oni. Da li smatraš da Teodora nije trebalo da uđe u reality? Pa, znaš kako, evo sad kad ja to uvek kažem njoj kad ona se priseti nekih stvari, ja kažem ipak da je tako trebalo. U tom trenutku rekla sam da ona nije imala nikakvu reklamu, nismo bili mi kao porodica, nismo bili za to, ali ona je žestoko navalila da uđe unutra i na kraju Sava je sudelovao i nagovorio me pusti je, ona će biti 2-3 meseca. Nije se ona loše pokazala tamo koliko je nama kao porodici bilo teško, što je ona odvojena od nas, što je ljudi pljuju, što pišu laži o njoj. Ona nije se loše pokazala. Ali niste bili spremni prosto na sve to? Nismo, zato što je imala 20 godina, da ti kažem, nije ona imala nikad u životu te neke svađe i te neke konflikte kao što je imala tamo unutra. Ona se borila muški, samo što je nama to teško palo. I zadruga, kao zadruga, i 3. mesto, i auto je dobila, ipak je katapultirala. Ona bi možda bila, možda, ja kažem, ne mogu da kažem, zvezda, kao što je sada, ali bi bio malo duži put i mnogo teže bi to bilo. Tako da, ja u suštini ne mogu da kažem. Ja kad god pričam sa nekim, oni kažu da je Teodora jedna od retkih koja je iskoristila reality na pravi način. Jeste, stvarno. I dok nas nije bilo tu, malo se pogubilo ono na početku, ali ja sam drugačije to gledala s polja, a drugačije kad uđeš unutra i kad vidiš šta se u stvari tamo dešava. Taj crni sto, pitanje gledalaca, pitanje novinara, koliko tu napada imaš, a ona je jednostavno bila mala od skandala, njoj jednostavno samo malo nešto, ona eksplodira ponovo i tu svađa i svega toga je bilo. Znači, mi smo bili šokirani, nismo se nadali, stvarno je bila i pokazala tamo da me poštuje i poslušna i stvarno nisam imala nikad neke svađe ja sa njom kući kad smo bili. I što se tiče kuće i da ti raširi veš i da ti opere sudove i što se tiče škole i što se tiče baleta. Ja nikad nisam trebala 2 puta da kažem da ustane ujutro treba da ide na balet. Znači, samo dođeš kod nje i kažeš 6:30, 7 je, treba da se spremi, ustaje, da li je to zima, da li je to kiša. Znači, nikad nije rekla ne mogu, mene mrzi. Znači, nikad nije ona, ili smaram se. Pored mene uvek, pošto sam ja bila strašno kreativna, uvek je ona tu sudelovala u moje kreacijama, uvek u nekim izazovima. Tu je bila i da mi pomogne, pošto smo imali nepokretnu majku, znači da ode babu dole da zanima, da je pravi društvo. Stvarno je bila poslušna, dok tamo smo gledali njenu ratobornost, borbenost, znači mi smo bili šokirani. Jednog momenta je rekao... Kod kuće je bila ušuškana, a ušuškana, da, stvarno smo je čuvali kod zrnograška, što bi ja rekla. Jednog trenutka Sava je rekao, mi kad ona dođe kući, mi smo ga najebali. Je li bilo tako kad su došli kući ili... Pa ne, nije bilo, ali stvarno pokazala je tu svoju... Nisam se ja nadala, stvarno da ti kažem iskreno, nisam se nadala njenoj toj borbenosti. Ali dobro. Ona je osoba gde god je staviš, naći ćeš. Jest, stvarno je tako. I dan danas je tako. Dobro, možemo dalje. Sledeće pitanje glasi, za koju osobu više nisi dostupna? Goco, je li ima takva osoba? Pa ima. Dugačak je spisak ili... Dugačak je spisak. Pa uglavnom što se tiče moje porodice. Za njih ne postojim, jednostavno, totalno je to prekinuto. Teško pada, bolelo to, ali prebolela sam ja to. Dobro, dalje. Nećemo te teške teme. Da, nećemo.
To je bilo i prošlo. Da li je Teodora imala lažne drugarice? Pa, znaš kako? Pa jeste, imala je. Što bi ja rekla i u tom momentu kad je... Da, ja i u ljubavi njene uvijek sumnjam, znaš, to svi znaju, da sam ja veštica i baba Vanga. Procenim jednostavno sve njene dečke, što bi ja rekla, ja procenim tačno, a pogotovo sada, znaš kako, kada je popularna, lepa je, zgodna, sposobna, ambiciozna, ima sve kvalitete. Svako bi tu da bude u zarađuje lepo, svako bi tu da bude. Tako da uvek imaš onu dozu jednu, šta je tu iskreno, šta nije iskreno. Što bi ja rekla, kad nemaš ništa i kad ti trebaš nekome da pomogneš, onda vidiš, kad treba on tebi da pomogne, ko je pravi prijatelj i drug. Dokle svi imaju koristi od tebe, svi su pored tebe i lepo im je. Odmah pregledi rastu, na Instagramu imaju pratioca više, samo ga spomeneš Teodoru Džehverović, znamo i sami kako to ide, pogotovo se kad par puta slikaš, pa onda budeš u društvu pored nje i onda postaneš neko i nešto, pa onda negiraš sve to. Jel ti kažeš Teodori kada vidiš da neka drugarica nije prava? Pa znaš kako, ja kažem, sugerišem, ne mogu da kažem da ne kažem i uvek šta mislim. Na njoj je da odluči kako. Ne ljutim se ja i kad ona pokušava, takva sam bila i ja. Povređivali su me ljudi, ali ja sve mislim, aj bit će bolje, bit će bolje. Uvijek se nalazi neki razlog, neku toleranciju i na kraju završi se onako kako ne treba. Pa je li ima Teodora prave prijatelje? Pa ima prave prijatelje, dovoljno malo, nema ona puno neki veliki krug prijatelja, mali, ali to je odvrno. Znači njen Milan Frizer od početka je tu sa njom, mislim da je on pravi iskren prijatelj, bez obzira ko je Teodora, on je zna i kad nije bila, kad je tek počela zna i bili su deca i on i Dada, kad su dolazili kod mene, Dada šminkala, on pravi frizure, ja mu sugerišem, probaj ovako, drž mede, neki uvek imala frizure čudne na početku karijere, tako da mislim da je Milan jedan od iskrenih prijatelja. To je što se tiče prijateljstva. Spomenula si malo pre da ti za momke uvek osjetiš i nanjušiš da li je neko pravi ili ne. I da li Teodora kad je zaljubljena sluša tvoje savete ili ide glavom kroz zid? Pa sluša ona i ostane to negde njoj u krajičku. Posle, da, kad shvati, ali mora, jednostavno ona je osoba koja mora na svojoj koži da osjeti to. Takva je. Za kog momka si odmah znala da je pogrešan? Ja kažem njoj, pametan uči na tuđim greškama, budala na svojim. Ali jednostavno nekad stvarno mora po svojim leđima da se osjeti tih 10 preko leđa da bi mogo da... I to je možda je to dobro. I za svaki taj kiks, opet ona zna da ima mene i Savu i tatu. Da smo mi tu da to podnesemo, zajedno s njom podelimo to. Za kog njenog momka si odmah znala da je pogrešan? Pa za Ninu sam znala odmah, za Anđela sam znala odmah. Pa znate i samo onaj poziv koji je bio prvi. Procenila sam ga tačno da će to tako da bude. Za Ninu sam procenila da će tako da bude. Šta kažeš za ovog sadašnjeg? Pa dobar je. Za sad je dobar. Dobar je, da. Dobar, nećemo da diramo tu onda ništa. Da. Kaže, da li Snajka sluša savete koje joj daješ? Da ti kažem iskreno... I da li joj daješ, sugerišeš? Ne, veruj mi da ne. Toliko je ona samostalna, toliko je ona... Ja nemam reči da kažem za to dete. Ali to sam ja znala i odmah videla kad je ona došla u našu kuću. Drasla je tu, što bi ja rekla, sazrevala je sa nama. Stvarno je sposobna i ja bih htjela da poželi svakoj mami da ima takvu Snajku kao što ja imam Dad. To je baš lepo. Da, stvarno su stvoreni jedno za drugo. Mnogo toga su prošli, znaš i sama šta je sve to bilo i prozivanja. On je bio uporan, verovao je u nju. Ja sam znala da kažem, pa mlada je, pa kako će, pa... Ja kažem, reskiram, pa šta bude. Ali stvarno su stvoreni jedno za drugo. Malo je takvih parova, ja bih volila da je više i da svako tako bude složan, kompaktan kao što su njih dvoje i da se vole. Možemo dalje. Tako je lepo kad tako pričaš lepo o svojoj Snajki. Mišljenje o Stani i Jasminu, da li će opstati? Pa hoće. Mislim da su oni jedno za drugo, da ti kažem. Stvarno? Majke. Ona je prošla. Sve je prošla, videla je, imala je sigurno koje kakve mladića i ona se davala, koliko se sećam, ona je Marko Marković, ona se dala 300%. I prošli su, evo, to što su prošli i mislim da će ostati zajedno. Evo, sad su i biznisni, ja mislim, pokrenuli zajedno taj
klub koji je u Austriji, da li je zajedno ili nije, vidim da ona je tu pored njega. On je okej, da ti kaže pravo istinu. Sviđa mi se ovako kao čovek. Tako da vidjet ćemo. A njegova bivša? Pa bivša ko bivša. Kako mišljenje imaš o njoj? Pa šta da ti kažem, znaš kako, oni bi svi za 5 minuta slave. Ima dete s njime, desilo se to što se desilo, to sve što su oni pričali mi, neću ja sada dajem moj neki sud, da je brzinski bila ta neka ljubav, ostala je brzo trudna, nisu se faktički ni upoznali, ona je bila te u Sarajevo, te u Dubrovniku, on bio u Austriji, šta je bilo, oni su takav prlja veš iznosili jedan za druge, znači nisu bili jedno za drugo. Ako je sve to tako kako što su oni pričali. Eto, ona je imala prošle godine i sa Janjušem, sada nekako drži se malo pod ručnom. Moj pančevac je nešto nije hteo. Da, pa mislim da će ona to do kraja tako. Da izdrži do kraja i vidjet ćemo kako će se kotirati ovoga puta i možda će nešto uraditi od svoga života, da u te 2 godine koje je provela tu u realitiju da je donese neki uspeh, neki biznis da pokrene nešto, da ne živi od tužbi. A da li misliš da ti ostaje? Ja mislim, niko više tužbi nema nego Sita i ona, to je strašno, ali dobro. A da li misliš da ti reality učesnici koji se stalno vraćaju, da ne znaju da iskoriste svoj moment na pravi način, pa su se predali time da... Mislim da ne znaju da iskoriste, da nemaju neku viziju, da misle da je to lakše taj način tu da sede u realitiju, nego da bi pokrenuli da rizikuje neki biznis. Ja ne znam sad koliko je na to novaca dobila, sve to. Po mome proračunu ja ne bi drugi put ušla, da sam na njeno mesto bila. Ali eto, ona je uradila, rizikovala. Ko rizikuje, taj ne može i da dobije, pa vidjet ćemo. Koliko si puta ti u životu rizikovala? Mnogo puta sam rizikovala i to ja kažem. Je li više dobijala ili gubila? Pa znaš kako, i dobijala i gubila. Ali jednostavno, to ti se nađe na putu. Uglavnom, kad su mi se neke teške odluke preprečile, ja s obzirom da sam jak borac i stvarno sam, ja ne znam od čega sam satkana, što bi ja rekla, ja procenim situaciju krajnje dobra i zašto treba da se borimo i krajnje loša. Ako je puno loša, ja onda ne ulazim u to. Onda se ja to povučem i to nije za mene i to je kraj. A ako posumnjam da to može da bude, onda ja se borim do kraja. Idem do kraja, pa... Dobra ti te taktika, Goco. Pa tako, eto, nasledili su i oni to na mene i stvarno su borci. Dobro, idemo dalje. Sljedeće pitanje je mišljenje o Desingerici. Ja. Kako si mislila da prođemo bez toga? Bez Desingerice, ja. To nije naša priča, stvarno. Ne. Mi smo skroz iz drugog nekog filma, ali dobro, svako ima prava da se bori, ja to kažem Teodori, kad pričamo tako o tim pevačima, primjer za estradu. Svako ima prava na svoj način, dečko zarađuje, glupira se, to pije vodu. Ko voli da ga gleda, on ode da ga gleda, to je to, ali mislim duet sa njime ni po tačkom raznu ne bi bio. On može dobro da prođe i može dobro da se kotira i da mu bude dobro i da sve to bude lepo. I hvala Bogu ko voli da ga gleda. Jesi ga nekad srela negde? Da se upoznali? Ne, nisam ga srela. I ne bi volala da ga srela. Šta bi mu rekla? Pa znaš šta, pošto je rekao da je on tata, ja sam mama, imali bi šta da popričamo na tu temu. Ali dobro, on nek radi svoj dečko posao, mi radimo naš posao. Svako svoj posao. Svako svoj posao. Najteži moment u životu? Pa bilo je dosta loših trenutaka, da kažem, u životu. Loših trenutaka je bilo puno u životu. Ne znam šta bi sad tu najviše izdvojila. Ali mislim da ako gledamo da sam borac i da sam takva u životu, borila sam se, muški sam se borila. Najteži trenutak mi je bio kad sam doživjela kliničku smrt i kad sam se vratila, razmišljala sam šta je moglo sve tu da se desi. Znači, ništa više nije vrednilo materijalna vrednost od gubitka koje bi moje deca trebali da podnesu. I to bi bio jako veliki udarac, s obzirom
da još uvek nismo bili stali na noge i da Sava je bio tu kod mene živeo, Teodora je tu bila sa mnom. Mislim da bi oni jako teško podneli moj gubitak. U kom je to momentu bilo? Kad tačno bez? Pa to je bilo pre zadruge. To je bilo pre zadruge, te godine pre zadruge. Znači sve se nešto skupilo, jednostavno što bi rekao doktor, ne može bure od 600 litara, 1000 litara da primi i hvala Bogu da se tako završilo. Moglo je mnogo gore da se završi, ali valjda Bog me pogledao i tada, pa me je vratio, za samo sekundu, dve me je vratio nazad, jer valjda nisam završila nešto, to je to. To je ta priča, nisam završila nešto. Dok danas, na primjer, ja to njima kažem, oni nisu spremni, idem bre da se odmori malo. Ali svi koji su se rodili normalno, moramo i da umremo, ali mislim da su sad spremni za tako nešto, to su velike stvari. Zato nekako i razumem Matoru sada gubitak majke, jer stvarno neko koja je primjer emotivac i koji nikad nije doživeo, koji su roditelji živi, teško se podnosi. Ja znam koliko sam podnela teško prvu smrt, kad prvi roditelja izgubiš, mnogo teže nego drugog. Drugog si već nekako spreman na to. A prvi ti se desi... Da, prvi ti se desi jednostavno, ja sam ostavila tad za oca, kao da je jedan deo mene je tog trenutka ugašeno, ali i tad me Bog pogledao pa mi je poslao Teodoru. Znači, neposredno posle tatine smrti. Ja sam popodne, tata je umro, ja sam naveče saznala da sam trudna. Tako da me to nagradio i onda sam stalno bila razmišljala o toj bebi, da ću da rodim opet, jer digla sam ruku, drugi su digli ruke, nema druge bebe, gotovo, kraj. Sava ostaje sam, nema. I desila mi se da sam ostala trudna sa Teodorom. Eto, to mi je težak trenutak u životu. Idemo na neke lepše teme. Da. A dobro, sve je to život. Znaš kako? Mora da se čovjek i priprema za tako nešto. Kako bi ocenila duet Teodora i Vojaža? Dobar je, da ti kažem. Sviđa? Sviđa mi se da ti kažem. Mislim da je to ona i da je pogodila. I da, bez obzira, možda si kopkaš onaj komentare. Pa slušaj, znaš kako? Ja sam je i rekla tada. Uvek ima onaj ko te voli i onaj ko te ne voli. Ima onaj ko te sabotira. Nama su uvek idol bili ja i kad je ona ulazila u priču, strani. I uvek sam bila postruknuta time sa stranim. Drugo, ona je bila balerina, znači na scenu se uvek u kostimima pojavljivala i u pačkama, vidi se kako se pojavljuju. A drugo, ja sam malo liberalna po tom pitanju. Oni su to povukli na mene, kod mene se slušala strana muzika, išla je na koncert Rijane, pa išla na koncert Beyoncé, samo 13 godina, Rijanu 11 imala kad je otišla na koncert. Tako da nije nešto narodnjaci, ne da ne poštujem, nego jednostavno mi smo takvi. Ne slušamo nešto. Volim dobro narodnu muziku, ali nismo iz te priče. Ja je podržavam što se tiče kostima, kad obuče sve. Kome se sviđa, on će da sluša i da gleda, kome se ne sviđa, ima prava. On će samo da sluša. On će da sluša i da piše, može da piše, to je danas dozvoljeno. Na YouTube možeš da pljuješ koga god hoćeš, da kažeš šta misliš, pošto nigde nemaš druge prilike da se izjasniš, niko drugi ne može da te sasluša. Dok sediš kući ti možeš da pišeš sve i svašta, papir trpi sve, ali sada nije papir, sad tastatura trpi sve. Tako da, dobro je to. Čekaj, kad je Teodora tu pesmu, to je kad je bila gotova ta pesma, jel si ti među prvima poslušala i šta si joj rekla? Jesmo, ona to uvek nama pusti. Pusti meni, pusti Savi, pusti da mi to poslušamo. Meni je to bilo sasvim okej, ništa ja tu ne bi zamerila. Možda i, kaže, ima bolje pesme, možda ima, tog trenutka je ona to izabrala. To ti kao, eto, da biraš. Ovo što ja kažem, uzmi ili ostavi. Sad ona je riskirala, uzela je tu pesmu, odradili su te 3 pesme, odradila je spot, tu se ne meša niko, znači ona odradi kako ona misli da treba da se odradi. To je to. A kakav ti je Vojaž? Pa nemam ja nešto posebno mišljenje, nisam ja s njime tu nešto kontaktirala, mali se bori, ambiciozan je, ja to poštujem, te mlade zvezde. Okej. Okej, sasvim okej, dečko. A sa kim bi ti voljela da Teodora snimi duet? Pa ništa posebno. Jel imaš neko koga... Pa nemam ja nešto tu posebno u toj priči da kažem, voljela bi to i to će biti hit. I da njoj savjetuješ da ne misliš da bi... Ne možemo mi nikada znamo šta će biti hit. Ni ona sama ne može, niko to ne može tebi da kaže šta će ljudi da vole. A sa kim misliš da bi ona bila dobar spoj?
Pa ne znam. Ili možda neki ženski Pa ne izvođač? znam, sada ništa posebno nemam da bi kažeš da je bilo to nešto ekstra. To ona radi, ide to lepo, radi ona, pa sad vidjet ćemo šta se ponudi još. Dobro. Da je borac, da je hrabra, da je radna, ja to sigurno znam, bez obzira koliko ljudi to sumnjaju. Ima i na koga. Ima i na koga. I ovo što je sad negde neki negativni komentari, to izneseš ti dole. Ko se više nervira oko tih negativnih komentara, ti ili ona? Najviše tatanja se nervira. Stvarno? Ja kažem, pa nemoj se da ideš trči. Zato je on uvek indiferentan i ne voli u javnost da izlazi. Baš iz tih razloga. Znaš, on je zatvoren čovek i ja sam više šaljivdžija i okrećem to na šalu. Da, ja to uvek nekako takva sam. A on čovek je i ozbiljniji i on to onda malo teže podnosi, ali ja kažem sedne, moram da se nosiš time. Šta ćeš? Dobro, i drugačije otac i ćerka imaju neku, da kažem... Da, ona je njegova mezimica, ona je za njega princeza. On nikad nije glas podigao na nju. Nikad. A da je čušno ili da je nešto, Bože sačuvaj. Ali zato mama, pričala si vi. Dežurni žandar sam ja bila i policajac. Možemo dalje. Kaže, kog te od Dorinog dečka si najviše gotivila? Pa šta znam gotivila? Nisam ih baš nešto ni gotivila. Pa znaš kako, da ti kažem iskreno, najviše sam nekako bila strasla prvi njen dečko koji je bio Savica se zvao, klavijaturista. Nekako s njime sam imala porodičniji odnos. Pa dobro, možda zato što je bio prvi momak, pa... Pa bio je prvi momak, nego dečko je stvarno vredan, radan, nemam šta da kažem, vaspitač je u vrtiću, klavijaturista je, isto je vredan, radan, ambiciozan, ali on nije bio spreman za pevačicu, kaže. Onda je znao da će biti pevačica, on nikad ne bi bio sa njom i eto, pogrešio procen je pogrešio. Tako da, eto, s njime sam imala najnekako odnos prisniji, ali eto, to. Dobro, šta ćeš? bivši ko bivši, kako ti kažeš. Bivši ko bivši, da. Šta zameraš Snajki? Smo to baš imali pitanje? Nismo imali pitanje, ali stvarno ništa je ne zameram. Žena je stvarno na svom mestu. Nemam reći. Znači, da sam tražila bolju, ne bi mogla da izaberem za Savu. Toliko je dobra, toliko, ne znam, jednostavno, kako da ti kažem, oni kad se pogledaju, oni se razumu. To je neverovatno, ali istinito. Da li si podržala Savu da se predstavi? To si malo pre spomenula u nekom momentu da jesi. A kako je bio taj moment kad ti saopštili oni da treba da... Pa da ti kažem, znaš ti šta je predođe? Mislim, ja sam ti ko baba Vanka neka, neverovatno, majke mi, ja ne znam šta je to u meni. Mi smo bili letos na Kipru, kod Sandre na svadbu. I nekako stalno je bila neka šala i neka uzrečica mi je bila Habibi come to Dubai. I pošto je ta, gde smo bili, na plažu bi trebalo da se ide taksijem. I stalno dolazili su ovi taksisti po nas i da odemo na plažu. I ja stalno sam zezala te taksiste Habibi come to Dubai. I ništa, sve tu i oni Habibi come to Dubai, oni su već bili u fazi razmišljanja šta će i kako će da se to desi. I kad smo došli za Srbiju, on mi kaže Habibi come to Dubai, sada ti kažem u vezi Dubai. I onda mi je rekao, ja sam bila malo šokirana, ali eto, oni su izabrali i mislim da će im biti dobro. Kaže, najgora osoba u realitiju i najbolja. Koga bi izdvojila ove sezone kao najgoru, koga kao najbolju osobu? Najgoru? Koga kao najgoru, a koga kao najbolju? Pa zna se, gospodin Đedović mi je najgori. To jedno zlo izvire iz njega da nema kut. Znaš, udario je na mog mezimca, pa ajde Teodora u estradije, pa i mogu da podnesem, što je pričao laži za njom. Bila sam jednog momenta da ga tužim, pa sam odustala da ti kažem, zbudalam, neću se pakći na sudu. Da ga gledam još tamo privatno na sudu, ne isplati se. A za Savu što iznosio, tu me najviše povredio i ne samo mislim što se tiče Save što je to izneo,
par činjenica i lupeto gluposti, kao sve on zna, ne zna on ništa, on ne zna da je još šupalj, da ti kažem. Za razliku od mog sina koji se lepo oženio, koji ima porodicu, koji ima dete, a on to nikad neće da ima. I mislim da je zavidan, ljubomoran i sva zla koje postoji u jednom čoveku, da je to u Đedoviću, to mogu lično, evo i sad svi da me čuju, da živi i da se hrani tuđom nesrećom i pakosti. A najbolji, pa da ti kaže moj Mateja iz Pančeva. Zato što je tvoj Pančevac Pa nekako, znaš kako, nema u njemu ni trunke te zlobe, pakosti, stalno je nasmejan, nije nešto za svađu, kad iznosi komentare, on to realno iznese, a ime Zimac mi je, ne mogu da krijem. Dobro. I poslednje pitanje za danas, kaže, ko je najviše plakao kad su se prestelili Sava i Adrijana? Pa ne znam ko je više plakao, da li ja, da li Teja. Onda smo jedna drugu tešile. Eto, ona me stvarno, što bi ja rekla, on mi je desna ruka, bilo šta da radim u kući, u sad renoviranju. A jednostavno ta kafa s njime popijena stvarno puno znači meni, a i sestri njegova. I ona je pogotovo bila tu pored njega, stan do stana su. Nedostaje puno i plašila sam se kako će ona to da podnese. Ali kažem ti, život je borba i mi moramo stalno... Ona je već bila tamo kod njih? Ona je 2 puta bila već sada i evo sad ponovo se sprema da ide. Kad mi se budemo vratili, ona će da skoči sigurno to. Pa znaš kako, ona kaže, eto, nije to nešto ni daleko. Avionska karta zna da se kupi pogodna i ode da vidi najviše nedostajanja na bratanici. Imaju puno sličnosti, da ti kažem, puno toga vidim u toj maloj kod Teodore. Pa i vidiš sama da liči na Savu. Dobro, da, na vas je povukla. Da, nekako je više na nas povukla i mnogo je nedostaje. Mislim da je ona najviše nedostaje Teodori i meni. Ali eto, kažemo, za njihovu sreću i za njihovu neku egzistenciju, borbenost. Kažu, imao je on, jeste, imao je on ovde, ali hteo je da se proba. Da, mnogi to kažu i mnogi su u fazonu kao kako je rizikovao, ovde i kupio stan. Znaš kako, evo ja sam, na primjer, pričala s njime prvo kad je prestao da radi. Ipak on završio je profesor, radio je. A rešio je da kupim ja mašine i da me veže za mašine, da probamo da šijemo. Mnogo puta mi je bilo krivo, sa mnom je teglio te materijale kad trebam da krojim. Ja sam znala da mu kažem, Savo, ti si učio fakultet, ne da tegliš, a znam koliko je učio i kako je bio vredan učenik. Znači, nikad nisi trebao da mu kažeš knjiga, sam sve odrađivo, nikad nisam platila ni jednog profesora vanredni čas. Sam sve na svoje leđa je izneo. Gde god je radio, bio je poznat kao vredan i radoholičar, pošten radnik. Bilo mi je, znaš, tegliš sad sa mnom tu materijale, završio si fakultet. I to mi je bilo, ali onda je on rekao, to je moj put, i ja sam to tako izabrao. Međutim, sad je malo shvatio da može on više to da uradi i da podnese i da treba da radi. Tako da, na osnovu toga, on je vidio da li može nešto da uradi u svojem životu, neku karijeru, nešto da uradi od sebe. I zato sam ga ja podržala da se oproba, pa kako god. Ako izgubiš, izgubit će, sigurno, ali ne nešto puno, izgubit će finansijski. Ali imaš da se vratiš i uvijek te ovo čeka. I bar je probao i video. Probali ste, videli ste. Da je propustio nešto. Jest, da. Tako da, eto, podržali smo ga u tome. Nekako sve to što nam se izdešavalo, a i takva sam ja. Ja, na primjer, nisam imala tu neku ljubav i prisnost sa svojim roditeljima. I mnogo mi je to falilo kroz život. Znaš, ja sam zato sad malo ogorčena za ovog malog u realitiju što je pljuo po svojoj porodici. Znaš, on nije imao ovo. Nismo mi mnogi imali, ali to nije razlog da se pljuje po. Oni su ipak nas stvorili, nismo mi njih stvorili. I mi ne možemo da biramo roditelje. I onda sam ja to sebi zacrtala da ću ja biti drugačija sa svojom decom. I uspela si u tome. Da, i to mi je mnogo drago. Znači, za sve što je bilo i dobro i loše, da budu tu, ja sam tu uvijek za njih. Ako je to nešto loše, tu sam da ispravimo grešku, znači to ne valja i to ne treba tako da se radi. Ako je dobro, ja samo sam vetar u leđa da im pomognem da napreduju i da uvijek mogu na mene da se oslane. Svaka ti čast, Goco. Hvala ti puno što si bila moja gošća. Uvek mi je predivno da pričam sa tobom o svim mogućim temama. Znaš šta, neki su me osuđivali. Zašto? Neki su me osuđivali, znaš, ja sam bila u svakom pogledu. I u vidu ljubavi, i u vidu
u vidu, bilo kog, Od ja sad pijem kapu saslušam. sa tobom kad imam problem na jednu psihoterapiju da mi reši probleme. Ja sad saslušam svoje, tako sam bila i za prijatelje, tako su i prijatelji dan danas, gde radim, oni me svi znaju da sam ja takva. Znači tu sam uvek da saslušam i da pomognem. Moj savjet ako dođe, dobrodošao. Ma lepo imati u današnje vreme sa nekim i podeliti i ispričati, ne moraš savjet da daš, ali bar da imamo Da, i to, da te kažemo. saslušam, da. Hvala ti puno, nadam se da ti je bilo prijetno hvala sa i mnom. tebi. Jeste, da. Prijela mi ova kafica. Drago mi je. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Mi se družimo i sledeće srede u 19:30 časova. Gledali ste emisiju Karte na sto.